mislim da je to jako dobro za svakog novog mladog pevača. Očekujem zaista da ta pesma dođe do slušalaca. Nemam nikakvih, da kažem sad, preterenih očekivanja. Smemo da kažemo kako se zove pesma? Da, pesma Pošto ne znam one propozicije festivala, da li sme da se otkrive ili ne sme. Ja još uvek iskreno ne znam. Mislim da ne bi smelo pre same te večeri, ali pesma se zove Godinama. Uradili su je Andrej Jakšić i Marko Kon i ta pesma je zapravo nesuđena pesma za Beoviziju 2013. kada sam ja otišla sa pesmom Savršen kraj. To je bila zapravo moja druga pesma i tako da planirala neke stvari, one su se desile, ali naknadno. Pa ipak je Savršen kraj. Tako. Ovde sad, malo pre dok smo razgovarali, sam shvatila, odbili te na Pink festivalu, ali te primili na Sunčane skale. Za Sunčane skale je zato što je brža. Ja sam, evo, pored Fališ mi prokleto, imala... Ona je baš onako u nekom, da kažem, nekim tim 30. godinama, podsjeća me na neke Severinine hitove, ali ova Godinama za Sunčane skale, ona je brža. Kreću u nekom funky fazonu i dopada mi se što sam koketirala sa žanrovima, da opet budem prepoznatljiva, da ja čujem tu svoj glas. Koji su to sve žanrovi? Pa evo, Fališ mi prokleto je pop folk, kako mogu tako da se izrazim, s obzirom na to da je melodija pevljiva, ali uz gitaru, malo ima da kažem žešći neki zvuk, ima dobar ritam, ali pevanje je baš, da kažem, komercijalno uz trilere. Savršenka je potpuno bila pop balada, pauk, kažem, u nekom pop jazz fazonu, a Godinama može se reći da je pop, ali uz te neke funky, da kažem, elemente. I to je to. Planiram još jednu pesmu da promovišem pre samog festivala Sunčane skale. To je jedna pesma koja se zove Letnja prevara. Ona je potpuno... Vrlo intrigantan naziv, Letnja prevara, dobro. Ja sam se našala sa svojim saradnicima kada mi to dopravaš. Ko je varao tog leta? Nikog nije varao, šalim se. Ne, mislim, ne znam ko će ovog leta. Mladi su puni entuzijazma, naravno ako odu na more. Tako da, mislim da je dobar štih da ja ove pesme izbacim, jer će možda jedna drugu da poguraju i svaka će imati svoju publiku, jer ja volim kada mene drži entuzijazm za nešto što radim, a to se upravo dešava sada i mislim da je momena da iskoristim to. A pošto sam primetila da izbacuješ jednu po jednu pesmu, to se vada popularno zove singlovi, je li tako? Tako je, da. Sada polako dolazimo do tog nivoa da imamo jedan materijal za album. Je li tako? Kad možemo da očekujemo album? Hvala ti na tome, ovo što kažu iz tvojih usta u Božje uši, ja to planiram i ja mislim da je to kruna svakog pevača, da ima album, da ima dobru izdavačku kuću za sebe. Ja sam, mogu da kažem, ponosni član City Records kuće. Moje dve pesme su izašle kao singlovi za njihove kompilacije i zaista to su neke stvari koje su mi se desile i na moju inicijativu i na inicijativu mojih prijatelja i sveta novinarstva i sveta muzike, brojne moje kolege su uz mene. Ali ja mislim da je najbolja preporuka bila tvoj glas, je li tako? Pa i glas, i harizma, i međuljudski odnos, i nekako sve to mora da se uklopi, jer danas se muzika i sluša i gleda i mora puno toga da se sazna o samom pevaču. Meni prvi glas u tom nekom smislu zaista puno pomogao da me publika upozna i privatno. To pomaže pevaču da prosto u publici ima i ljude koji možda nisu stručnjaci u muzičkom svetu, ali poštuju svakoga ko se trudi, ko je skroman pri zemlji. I drago mi je što mi se nije desio taj neki vrtoglavi uspeh. Pa ne bih se složila, desio se sigurno. Pa desio se, ali kako da kažem, to je nešto što smo mi mislili kao da je ovde, a zapravo... je prošlo mnogo vremena da bih ja nekako korak po korak zapravo došla do toga i još uvek nisam, ali drago mi je što nisam imala nijedan korak unazad. To je najvažnije. To je najvažnije. Ipak. To je svi tvoji koraci koje ti sebi želiš, mi kompletno svi sa Sky Plus televizije ti također želimo. Hvala. Želimo ti, ne moram da kažem... Bila sam nije u revijalnom delu, nego u takmičarskom. Onda ti želim puno uspeha u takmičarskom delu. Ali postoje dve večeri, da. Nego pošto si rekla revijalni, nego ajde... 2. jula je zapravo takmičarsko večer, Novi zvijezda. Ja želim da se ti i ja vidimo, recimo, posle Sunčanih skali, da ovde dođeš sa onom, kako se zove, na statuica i da proslavimo to prvo mjesto. Neku nagradu moraš da nam doneseš, je li dogovoreno? Dogovoreno. Hvala vam na pozivu i eto, želim i vama sve najbolje u daljem radu. Hvala puno.